Ovo je malo, da kažemo, posebna tema, ali vrlo bitna za majstore. Ovo vam je bukvalno, vam spašavam posao, muku, svađu i tako dalje, i tako dalje. Svaki posao pred kraj uvek ume da bude jako zeznut i zaguljen i da ti baš na kraju napravi problem i komplikaciju. Ja sam gledao svojim očima, završavamo molere u jednom stanu kad sam radio s jednom ekipom i sve završavamo već gotovo i čovjek silazi sa merdevina, staje u kantu boje, pada, proliva se kanta, znači katastrofa. Ovo nije baš toliki haos, ali je vrlo bitan. Kao što vidite, ovo su viljuške, 21. vek, ne znam kad je nastao moderni moleraj, ali još nisu izmislili prohramsku, u stvari ne prohramsku su izmislili, ali nisu izmislili viljušku za valjak koja ne pušta ništa i nema nikakav problem sa kad se kreći. Ovo je, znači, šipka koja, kao što vidite, ne znam da se vidi, ne znam da vidite koliko pušta brown boju, naravno zato što je oksidirala. I ja sam bukvalno na kraju posla. Šta se dešava? Valjak je na njoj, evo ga valjak, ne znam koliko vidite, krenula je brown boja iz valjka. Da se to ne bi dešavalo, ja uvek imam šta? Rezervnu novu palicu, ovo vam je inače viljuška prohramska, ali ona ne pušta rđu, ali pušta, oksidira onako crno ovo i onda pušta kao crno nešto. Tako da totalno dobrog rešenja nema. Znači uvek imajte i mali i veliku viljušku pripremljenu za kraj posla, jer ako u prvoj ruci ostane crno ili brown od valjka koji ispušta rđu ili crno, nije strašno, pokriće druga ruka, mada zna da bude jako zeznuto i da ne pokrije. Ali druga ruka završna već morate budete oprezni. Znači uvek po jednu viljušku rezervnu, s njom ne radite, krene da pušta malkice, ako baš puno pušta malkice, operete valjak, ako imate gde da ga istresete, stavite novu viljušku i nema brige. Eto, to vam je jedna ovako, na izgled možda nebitna, ali po meni vrlo bitna fora caka da se manete muke, problema i ostalih peripetija u okviru našeg posla i da imate manje brige i da se više posvetite poslu. Svako dobro.